Poštovani gledalci, dobar dan i dobrodošli u novo izdanje Biznis Monitora. Danas sa Branislavom Kneževićem razgovaramo o turističkim mogućnostima Novog Sada, a recept za poslovni uspeh prepisali smo na salašu Luiza u Belom Blatu. Pa da počnemo. Freelanceri u Srbiji imaju rok do 30. aprila da predaju poresku prijavu i plate porez za prvi kvartal 2024. godine. Pošto spadaju u kategoriju samooporezivanja, poreska uprava ne šalje poreska rešenja freelancerima, već pojedinci moraju sami da obračunaju svoje obaveze pomoću kalkulatora na sajtu poreske uprave i plate ih podnošenjem prijave. Kao i u prethodnoj godini, od kada je sistem samooporezivanja freelancera počeo da funkcioniše, radnici na internetu mogu da izaberu jedan od dva modela po kojima će im se obračunati iznos poreza i doprinosa za ceo prvi kvartal koji bi trebalo da plate. Ukoliko se ostvareni prihodi ne prijave u propisanom roku, potrebno je podneti prijavu, obračunati kamatu od dana dospelosti obaveze do dana plaćanja i izmiriti poresku obavezu. Iz poreske uprave ističu da je za neblagovremeno podnošenje poreske prijave predviđena novčana kazna od 5.000 do 150.000 dinara. Protekle radne nedelje na produktnoj berzi u Novom Sadu zabeležen je gotovo dvostruko manji količinski i finansijski promet u odnosu na prethodnu nedelju. Svim poljoprivrednim kulturama kojima se trgovalo na berzi nastavila je da raste vrednost. I kada je reč o svetskom tržištu, u protekloj nedelji uglavnom je zabeležen rast osnovnih ratarskih kultura. Kao i prethodne nedelje, ponovo je najviše interesovanja na tržištu pokazano za pšenicu, te je ona bila dominantna kultura u trgovanju. Cene primarnih poljoprivrednih proizvoda nastavile su rasti ove sedmice. Uskršnji praznici i neradni dani na svetskim berzama imali su uticaj na naše tržište, te je početkom nedelje na tržištu kukuruza nije bilo puno aktivnosti, budući da su učesnici iščekivali informacije i cene sa svetskih tržišta. Do povećanja aktivnosti došlo je tek sredinom nedelje, a krajem nedelje tražnja je bila nešto veća od ponude. Kao i kod kukuruza i tržište pšenice je početkom nedelje bilo mirno uz primetnu slabiju tražnju, da bi krajem sedmice primetna bila povećana tražnja u odnosu na ponudu. Na tržištu soje ove sedmice je bilo primetno povećanje aktivnosti, pri čemu je ponuda sojinog zrna bila slabija od tražnje. Krajem protekle berzanske nedelje u svetu nastavljen je rast cena i američke lake i severnomorske nafte. Kada su u pitanju najznačajniji plemeniti i bazni metali kojima se trgovalo u svetu, svima je nastavljen rast vrednosti. Pretežni izvoznik dobara je za firme jedna velika pogodnost. Znači, radi se o firmama koje se bave pretežno izvozom dobara. Ne usluga, nego dobara u inostranstvo. I one imaju pogodnost da u slučaju zahteva za povraćaj PDV-a, taj zahtev će biti rešen u roku od 15 dana. Tako da to je značajna stavka, je li tako, s obzirom na to da je inače predviđen rok od 45 dana. Tako da predstavlja veliko ubrzanje, je li tako, u tom da mogu da raspolažu sopstvenim sredstvima. Kako se to stiče? Stiče se tako, taj status, podnošenjem obrasca na PID, PDV, pretežni izvoznik dobara za PDV, on se podnosi do 15. aprila 2024. godine za ovu tekuću godinu. Prednost je ta da ko podnese na ovaj način, na bazi podataka iz prethodne godine, da je imao od ukupnog prometa više od 50% prometa koji se odnosi na izvoz dobara ili ukupnog prometa od 10 miliona evra, što je relativno puno, je li tako, i to ne mogu svi da ispune,
da se taj obrazac, zahtev, zajedno sa završnim računom za prethodnu godinu, i to je onda osnov da poreski obveznik čitave godine, znači sve do sledeće godine, do marta sledeće godine, bude u tom statusu. Drugi način sticanja statusa je, ako se eventualno propusti ovaj neki rok, to je da u svakom poreskom periodu, ne znam, za juni, juli, avgust ili tako, svaki poreski period, se pripremaju izveštaji i to je onda drugi obrazac, PID1, pretežni izvoznik dobara broj 1, ali onda on važi samo za taj period za koji je podnet, znači na mesečnom nivou. Tako da je on apsolutno zahtevniji i teži i manje se koristi. Gospodine Kneževiću, dobrodošli u Biznis Monitor. Dobar dan i dobrodošli u turističku organizaciju. Novi Sad je već godinama u samom vrhu posećenosti među domaćim turističkim destinacijama. Koje su tu zvanične brojke i ocene za različite kategorije turista? Tako je, mi jesmo već godinama u samom vrhu kada su pitanje dolasci i noćenja i domaćih i stranih turista. Ono što mene posebno raduje je da smo uz Beograd destinacija koja generiše najviše stranih turista. Nekada je odnos bio da su 2/3 stranci, ali recimo prošle godine se taj procenat povećao na 3/4 gostiju da su upravo došli iz inostranstva, što iz regiona, što iz sa nekih daljih destinacija. Nama su 18. i 19. godine bili izuzetno uspešni, računali smo ih kao zaista neke repere u broju noćenja i dolazaka. 20. godine očekivali smo veliki nastavak rasta, međutim korona je sve to zaustavila, bio je pad neke 60%. Međutim, 2022. godine Evropske prestonice kulture uspeli smo ne samo da se vratimo na nivo 2019. već da povećamo broj noćenja za 30%. To je zaista jedan fantastičan podatak. Prošle godine smo uspeli da održimo taj veliki rast i da nastavimo u kontinuitetu sa nekih 1,5% u broju noćenja. Poslednjih godina primetni su napori Tonsa da osmisli i promoviše što više vikend tura, boravka turista u Novom Sadu. Dokle se tu stiglo? Tako je, to je za nas jedan jako važan segment, jer generalno bez razvoja turističkog proizvoda, terenskog istraživanja, razgovora sa privredom, onda nema ni dobre promocije. Jednostavno je jedno sa drugim vezano. Takođe i bez dobre promocije sve što smo uradili ostaje nekako nevidljivo. Najviše smo negde 2020-2021. Godine postigli, jer smo u toj nekom periodu kada je sve stalo, korona, kada je, nažalost, vladala, puno smo bili na terenu, podigli smo neke nove proizvode, bavili smo se upravo vikendima i uradili tada publikaciju 52 vikenda i podigli tekstove na sajt. Tada je bila jedna kampanja i negdje naš odgovor na tu priču korone da ponudimo što više okolina Novog Sada. Međutim, to je nešto što je važno za same Novosađane. Često se i mi probudimo subotu uvitro i ne znamo šta bismo radili. Nastavljamo s ovim projektom, ove godine ćemo ovaj broj vikenda i da proširimo, to je negde 60 i nešto predloga za 52 vikenda, želimo da proširimo, puno još to nekih novih ideja, tako da je jedan projekat koji nas jako ovako raduje i koji je naišao na veliki odziv. Uradili smo i projekte Vinski putevi, Fruške gore, Ustanička Fruška gora. Već smo da smislimo što više nekih tematskih proizvoda koji bi ponudili ne samo, kažem, turistima i posetiocima, već i našim Novosađanima. Uz gastronomiju, za Novi Sad se sve češće vezuje i vinski turizam. Koji su rezultati pojačane promocije novih 6 vinskih tura u Novom Sadu i okolini? Obišli smo blizu 70 vinarije i vinoteka, možda nešto više od toga. Napravili smo 6 vinskih ruta, ali nekako upravo sa naše turističke strane, kako bi oni trebalo da izgledaju. Svaka ruta, pored vinarije koja se na njoj nalazi, podrazumeva i turističke atrakcije. Tako da vi možete isplanirati jedan zaista jednodnevni, dvodnevni užitak obilazeći vinarije i obilazeći atrakcije. Ono na čemu je akcenat poslednje dve godine jeste Novosadski vinski put, prva vinska ruta. I sa našim vinarima zaista imamo jednu fantastičnu saradnju koja je primjer kako bi trebalo sarađuje privreda i recimo javni sektor, u ovom smislu turistička organizacija. Nastupili smo na velikom broju događaja. Uvek su tu vinari kad je neka aktivno da se odazovu. Zajedno smo dočekali prvi brod koji je stigao prošle nedelje u Novi Sad. Tako da
po nekim našim istraživanjima, veći deo Novosađana već i prepoznaje Novosadski vinski put kao jedan novi proizvod. Uradili smo publikaciju vinske kese, a prošle godine 250 vina upravo sa Novosadskog vinskog puta otišu u Brisel, u kancelariju pokrajine. U smislu i dalje promocije i prezentacije ovog vinskog puta. Sa prolećem je počela i sezona pristajanja dunavskih kruzera u Novi Sad. Koji su tu rezultati i koliko se inače posvećuje pažnje ovoj vrsti turizma? Nautički turizam je izuzetno važan za nas. Imali smo tu sreću da prošle nedelje dočekamo prvi brod sa 120 putnika iz Amerike i iz Kanade. I jako je važno da se i ovde maksimalno uključimo i podržimo, jer njima su predloženi izleti. Prvi brod je imao na raspolaganju obilazak Starogradskog jezgra, Petrovaranske tvrđave, ali i jednu biciklističku rutu. Njima su interesantni Sremski Karlovci, poseta nekog od manastira, ali recimo neke radionice tematske kao što je priprema hrane na salašima u Čeneju. Ili obilazak nekih galerija i umetnika kako rade na Petrovaranskoj tvrđavi. Tako da možemo da iskoristimo ove ljude da tokom tog izleta jednodnevnog što više upoznaju Novi Sad. Naše iskustvo od pred dve nedelje sa sajma u Beču da je jedan par koji je prošle godine došao posredstvom broda, ove godine izrazio želju da provede 4 dana u Novom Sadu, jer mi se Novi Sad jako dopao. U tom smislu, prošle godine imali smo 373 broda, ove godine očekujemo preko 400 i to je negde oko 50.000 posetilaca koje izađe i ima priliku da pozna naš Novi Sad. Gospodine Kneževiću, hvala vam što ste govorili za Business Monitor. Hvala vama. Na kraju živopisnog banatskog sela Belo Blato, okružen jezerima i trskom, smestio se Salaš Luiza, poljoprivredno-turističko gazdinstvo ovdašnje porodice Toškov. Sve što Radmila Ištvan i Dejan proizvedu na farmi Mangulica, na njivama i voćnjacima, završi u carstvu dobre hrane, po kojem je Salaš Luiza za 15 godina postojanja postao poznat na turističkoj karti, posebno omiljen među decom. Uz pomoć Radmile Toškov danas prepisujemo recept kako uspeti u Srbiji. Planova imam puno. Evo mislim za tri života, ne za ovaj jedan. A goste sam davno prestala da brojim, Bogu hvala. Početak jeste bio ovaj autobus, pa još jedan autobus, to je bilo veliko mi srce da sam uspela ostvariti. A 15 godina je kako je ovaj Salaš krenuo svoju priču da priča, kako smo našli se, znači neplanirano, sasvim slučajno u svetu turizma, naučiti šta je turizam. Dugačka je priča. Salaš Luiza je slika od njive do trpeze. Krećemo, znači, proizvodnja, prerada i plasman. Mi smo se opredelili da u svom domaćinstvu na ovome stolu plasiramo sav taj naš trud. Znači, od farma smo Mangulica, opredelili smo se za tu vrstu svinja. Proizvodimo, prerađujemo i plasiramo upravo na ovom domaćinstvu. To jeste slika i zaštitni znak Salaša Luiza. Sve što naš gost proba, to je naših ruku dela. Da li su sokovi, da li su džemovi, da li je rakija. Znači, to je prvo proizvesti i plasirati upravo na ovome Salašu. Krug gostiju koji smo stekli za ovih godina su upravo upoznati sa tim i namenski dolazi. Ono što ste videli da smo na kraj sveta, da nismo lokacija neka gde može se svratiti, navratiti, nego samo namenski doći i probati sve to. Sve ovo naravno nije od juče. Kada i kako je uopšte sve počelo i kako se razvijalo? Da li je uvek sve išlo lepo i glatko? I kako se to uopšte stiže od same ideje pa do ovakve turističke atrakcije
na dobrom glasu. U nekoj nevolji, ajde da kažemo, kad smo bili raseljeni od poplave 2008. godine, domaćinstvo prvo pored naše kuće, Čikapalina, se urušilo. Mi smo bili raseljeni nekih 8 meseci od proleća do jeseni. Umeđu vremenu Čikapali je preminuo i ta njegova kuća bukvalno je za njim otišla, da kažemo, od ovo urušavanjem. Kupili smo tu prvu kuću s namerom da bi se pre svega mogli doseliti, jer ta gomila zemlje je bukvalno u naše dvorište pretvorila i napravila ceo breg na ovo. Kupovinom te kuće krenulo je nekom slučajnošću. Znači, taj gulaš koji sam pripremala za porodicu koja je bila na akciji, desilo se neplanski da je profesor Plavša sa svojim studentima bio na Carskoj bari i probao je taj naš gulaš od mangulice. To je deo sudbine i ono što sam rekla, možda u tim momentima nisam ga ni razumela, nisam ga ni shvatala šta je on. Sve u svemu, on je poručio za te svoje studente gulaš za sledeći dan. Pripremom tog gulaša, znači, posluživanjem tim studentima tog gulaša, ušli smo u neku sferu, eto da kažem, druge dimenzije našeg života, gde smo se našli, eto, upravo u svetu turizma. Kakav to čovek, gledajući iz vašeg iskustva, treba da bude ono što se kaže pravi preduzetnik? Neko kaže mora da ima ideju, mora da bude vredan, marljiv, hrabar, možda da ima i sreće, ili sve to zajedno, ili nešto peto. Kako je bilo u vašem slučaju? Pa sve to zajedno što ste i nabrojali, iskreno, znači morate gurati, morate izdržati na sve to. I eto, uz to Bože malo pomoći i nađete se na dobrom putu. Nema odustajanja. Da bi neki posao bilo koji, mislim da je u celom svetu bez daljnjega vodili i išli u tom pravcu, morate istrajati. Nađu i loši momenti i loši trenuci, a ne treba ni da letite kad su dobri. Pa poklopi se u toj nekoj, recimo, dimenziji da to bude. Ali morate nositi to na leđima. Kojih se principa i načela držite u svom poslu, ama baš svakog dana? U šta verujete kada je posao u pitanju? Ima li neki savet koga se sećate ili ste spremni da posavetujete nekog ko sad tek počinje? Pa ja se sećam reči tog profesora. Da li sam bila tip ličnosti gde je on prepoznao neke osobine da ovaj posao može da ide u tome. U tim momentima nisam ni razmišljala, nisam shvatala iskreno da bude. Baš taj, recimo, džem moj koji je tražio da proba, da vidi kako, šta. Nisam shvatala, pa to imaju u svakom marketu, da, ali ne taj ukus prirode. U drage volje bi volela mladi ljudi da se pronađu, da ne mora da beži sa svog imanja. Ovo moje imanje je nastalo upravo tako gašenjem tih staračkih domaćinstava, gde mladi ljudi nisu videli svoju šansu i gde je jako veliki odlazak iz ovog sela upravo sa ovakvih domaćinstava. Pa nekako mi je to davalo volju i da istrajem, moram priznati iskreno da baš, eto, da možete da živite na svojoj zemlji, u svojoj kući, u papučama radite i u 4 sata, a izađem ovde u 4 sata, zavisi od dana šta me čeka, kakav deo posla je, ali to vam daje i energiju i volju jer izađete u svoje. Ko šta radi u ovom porodičnom biznisu? Ko je za šta zaslužena, za šta odgovoran? I kad ste joj u stvari porodica, a kad ste poslovni saradnici? Pa nekako smo podelili.
normalno poznajemo svako ko svoje sposobnosti, ko je za šta, kome najbolje leži šta, pa tako smo na ravne časti podelili. Suprug je zadužen za životinje, hranjanje životinja, održavanje i to. A sin Deki je ta logistika, naravno važna karika i naravno glavni tehnolog za preradu ovih proizvoda od mangulica, od rakije, od svega. E sad, ovaj drugi deo kuhinja i rad sa gostima, to je pripalo meni. Pa tako smo nekako izbalansirali da to bude fer i pošteno i da bude dobro. Porodica smo kad se prave planovi, naravno kad se seda za sto i to je to. Tako funkcioniše ovo domaćinstvo. Kako je uopšte biti preduzetnik danas u Srbiji? Šta vam je u tome lepo što ste sam svoj gazda, a šta vam najviše smeta? Puno papirologije, komplikovane, nemate vremena, nemate vremena biti i power i ovo sve i usto pratiti recimo tu papirologiju i sve to, a morate. Naravno, to je deo ovoga i sastav života. Sad, zahvaljujući tome da je sin završio fakultet u tome, to je ona logistika što sam rekla da je preuzeo. I nadam se bolje, znači da veće šanse da ćemo iskoristiti to što država pruža u tome. Šta je lepo u ovoj zemlji? Pa u svojoj zemlji su. To mi je najlepše. Bez daljnjega, znači u svoj gazda, tu sam u svom domaćinstvu, okružena sa svojim, tu sam odrasla, familija, roditelji, rodbina, to je lepo, niste u tuđini nigde, kako god, na jedan način, eto, ponosna sam s tim koji broj gostiju sam ugostila, da sliku svoje zemlje predstavim. Pogotovo sliku ovakve jedne zajednice gde je izmešano, gde se slavi sve, bukvalno. I ta moja kuhinja je upravo domen toga. Od svake nacije ono najbolje. I na kraju Biznis Monitora mi uvek pitamo šta je za vas poslovni uspeh, a šta lična sreća? Poslovni uspeh jeste, po meni, da sam tu svoju ideju odbranila, da sam je prezentovala. Osećam se zadovoljna da sam je iznela i ovakvom kutku, znači gde je nespojivo, po nekoj, ajde da kažemo, gledajući celu sliku na ovom. Da, zadovoljna sam, znači sa tačke s kojom sam krenula za ovih 15 godina, da, zadovoljna sam. Uspeh jeste da sam ovo postavila, da kažemo, na neke noge, da živi. A moja lična sreća, da to radim sa svojom porodicom. Najbliži krug. U današnje vreme jednog mladog čoveka, da vidite da je zadovoljen u ovome, da je srećen. To je moja sreća, znači. To je što me čini u ovom poslu zadovoljnom, da jesam zadovoljna. To je bilo sve što smo vam pripremili za ovaj put. Sa novim pričama iz sveta male privrede vidimo se za 7 dana na istom mestu. Doviđenja.